Dobroveče, gledajte emisiju Petkom u 9. Ove petka započet ćemo mi moja dedovina o dedovini u Brakama. Šta sam ima da? Ako nisam bilo od koga? Miloša. Ostavim bazena. Ostavim. Tuža slika. Ajde, neće da me dožim. Za sutra. Za sutra doći. Sigurno ste. Oda kuće na to pračan tud. Ali... Nedelju. Kod cica u nedelju. Kod nje. A u nedelju. Izvinite, molim se, izvinite. Samo trenutak, molim se. Molim se, molim. Izvinite. Ja se izvinjam, hoće ta... Spodobno. Planirano naše. Još dušu. U ponedje prvo do sporta. Utre idemo vikend ponovo. Ne znam. Radit kompjuter može. Kovac. Izvinite, mama, molite, samo prek... Ovo je bošto. Ovo je pločice, cekako. Kako to zadržava? Žao. Ljubav moj. Krova koja je znao glavom, da... Mogu da živiti ja, gde su? Ako bude teo, vidjet ćemo šta ćete... Kako? Da, daska mi sviđa to na premane. Ako je gledana ovako kroz unutarnje to emotivna kada. Ne znam kako možda. Ne znam. Ne znam. Majde da vidim. Da ću. Sve očetku iz oko nađe s dem i spetanuće. Moba. To je da pokazujem. Užiš se nema to. Željko. Komšin. Dehaj. Nasledim. Prvi dan. Sežem. Zoveš me kako Boga. Zašto neki promocij? Vidite kako Boga da će. Thank you.
Šumadiji. Zašto još ne su Šumadiji? Jamo jedno. Dobro, ono znamo može, a govori samo ovo smo. Da, putokaz. Slikaz se crni. Pa što? Koliko će to tačno noj dobro na kući? Oooo, manga sa rumbaj, rumbaj, da se stada prumbaj. Da mone se sa... Da je se sunjima ja... Da možda se se... Danas ti se... Da je on nešto mi se... Reklam. Ne mogu. U tom naš tu grožnje tu na vetru. Ono, tu ne. Kako će vede potrebe za istanje? Kako se ne predstavlja voda i nonu nonu. Ono, da će mi. Ono, nosi. Ono, ne mogu. Ono, razmi. Čekaj, bar. Bez, ono. Nema se. Ono, malo da ovo. Keramička babalača. Pa zato što smo učenici. Ovo su isti kironci. Šta? Uff, a sad sledi reklame. Ne može. Toliko u petkom u dva, vidimo se ponovo sljedeći petak. Prijatelj mi kiša.